Prvo oglašavanje Uroševe majke izazvalo totalnu pometnju. O iznenadnoj aferi udate Jelene Marinković i Uroša bruji kompletna javnost, a ni njihovi najbliži ne mogu da poveruju šta su sebi dozvolili. S obzirom da je Jelenin suprug Ivan Marinković također u realitiju, Uroševa majka Jasmina Rajačić sada se oglasila za domaće medije, pa priznala da ima dogovor sa sinom, koje će ispoštovati do samog kraja. Gledala sam sve jutros klipove, nemam ja komentar, nikad se nisam javljala niti oglašavala kada su me pozivali novinari, tako da ne bih ni sada, rekla je Jasmina. Ne mogu da učestvujem u tome stvarno, on je ušao u reality, ja nisam. Držim se ja po strani, neka, nek on pegla svoje. Tako smo nešto i pričali. Nisam imala nameru da se oglašavam uopšte, on je u realityju, ja imam pravo da se ne oglašavam. A novinari to moraju da poštuju, ljubazno je rekla Jasmina. Bilo je tog maženja i hvatanja ovde gde je ona mene gledala malo i bilo je tog dodira. Posle toga smo sedili da pričamo o tome gde mi je ona rekla da se negde zaljubila i da hoće da se vidimo napolju. Bilo je na tiču da možemo da se vidimo i da bi videla sa njim šta i kako. Pričali smo malo o tome i to je to što je bilo u zatvoru. Posle zatvora se nastavilo to sa čokoladicama. Onda je ona meni posle kucala na prozor i ja sam rekao kako sam se osjetio. Ne zaljubljujem se tek tako lako, moram da osjetim neku emociju. Napravio sam posle sa tim flertom, rekao je Uroš tokom sinoćne emisije Pretres nedelje.